Jedna od najuglednijih književnih nagrada za pripovetku i književnu kritiku koja nosi ime Svilajnčanina istoričara književnosti Andre Gavrilovića dodeljena je 11. put. Nagrada za najbolju pripovetku uručena je Mariji Alempijević iz Lučana za delo Čarape od milion milijardi miliona. Meni ova nagrada puno znači iz razloga što sam je dobila negde na početku svog stvaralačkog puta i na neki način je svojevrsna potvrda da to što radim ima smisla, ali i podstrek više da istrajem na tom putu. Pohvalila bih konkurs, mislim da je organizovan na jednom veoma profesionalnom nivou i sama činjenica da sam ja kao relativno mlad, još uvek neafirmisan pisac, ovogodišnji pobednik, mislim da to negde govori o podjednakoj mogućnosti i šansi koju konkurs pruža kako afirmisanim piscima, tako i nekim novim nadama. Priča je zapravo anegdota iz mog detinjstva i zapravo radnja je smeštena u 90. godine prošlog veka i opisuje te teskobne godine s aspekta deteta, što je negde čini interesantno. Priznanje za najbolju književnu kritiku dodeljeno je docentu na Učiteljskom fakultetu u Beogradu, Vladimiru Vukomanoviću Rastegorcu, koji je istakao da je ovo jedan od retkih književnih konkursa koji neguje savremenu književnu kritiku. Iskreno počastovan sam ovom nagradom. Mislim da je ona jedinstvena po tome što brine o savremenoj književnoj produkciji, o savremenoj kritici. U vremenu kada se sve češće čuju glasovi kako nemamo dovoljno kritičara, kako nemamo ljude koji na pravi način i duboko zahvataju značenje onoga što se stvara u savremenom trenutku, čini mi se da je ona jedan dobar podsticaj za mlade kritičare da se poduhvate tog zadatka. Kad je reč o Andri Gavriloviću, čini mi se da ljudi koji organizuju ovaj konkurs i koji vredno čitaju radove, imaju pred sobom jedan veliki zadatak i da je njegov značaj za našu kulturu veliki, jer postoje stvaraoci koji se nekako čuvaju sami. Imate Miloša Crnjanskog i Iva Andrića, njih i da hoćete, ne možete da zaboravite. Postoje isto tako ljudi koji su ovoj kulturi dali dosta i kad pogledate biografiju Andre Gavrilovića, to je ogroman doprinos, a čije ime, ukoliko se njega ne sećamo, ukoliko ne postoji jedan napor da ga održimo u pamćenju, može da nestane. U tom smislu, Resavska biblioteka i ljudi koji održavaju ovaj konkurs, koji održavaju tu tradiciju, čine jedan veliki doprinos i srpskoj kulturi. Rastegorac je na konkursu učestvovao sa književnom kritikom poezije Gorana Korunovića, koja tematizuje iskustva odlaska sa ovog sveta i upoznavanje jednog po mnogo čemu drugačijeg. Na kraju se to sklopilo u jedan tekst, pri čemu, moram da kažem, to je zapravo sada već jedna studija koja se sastoji iz 4 dela. Jedan od tih delova sam poslao na ovaj konkurs, to je upravo završni deo te studije i izuzetno mi je drago i zbog te knjige što ona dobila jednu vrstu publiciteta i kroz ovu kritiku, jer mi se čini da Goran Korunović ima izuzetan glas, snažan glas i da je to poezija, da su to tekstovi koji imaju zaista značajnu umetničku vrednost. Korunovića poezija je višeznačna i ona otvara razne rukavce tumačenja, neke asocijacije su sasvim lične, ali su utemeljene u tekstu. Tako da, hoću da kažem, neki drugi čitalac bi se jednako prava mogao na nekim mestima da ode drugim tokom i da bude sasvim u pravu. To je još jedno bogatstvo zapravo tog teksta, jer će on komunicirati s vama na onaj način na koji vi znate da komunicirate s njim. I u toj komunikaciji i vi obogaćujete tekst i tekst obogaćuje vas. Autor najuspelije književne kritike kaže i da zbornik Crte i reze sa ovog književnog konkursa predstavlja lep presek savremene produkcije priča i pripovedaka i kritičkih osvrta na ono što se danas stvara.
Odluku o nagrađenim učesnicima doneo je žiri u sastavu Tatjana Janković, glavna i odgovorna urednica časopisa Koraci, dr. Vladan Bajčeta, naučni saradnik sa Instituta za književnost i umetnost u Beogradu i Olivera Mijailović, bibliotekar Resavske biblioteke. Žiri je vrednovao ova dva rada u domenu pripovetke rad Marije Olimpijević, pripovetku. Prvenstveno je cenio njenu razigranost, poletnost, što ona izlazi iz nekih klišeja, što je to zapravo jedna utešna priča za nas danas i ovde, zato što je ceo događaj koji je pripovetka zapravo iznela, priča iz ugla deteta koje doživljava godine krize. Ali ono što je posebno u tom stilu i poenti same pripovetke videće čitaoci, što ona ipak zrači optimizmom. Siže, vidjet ćete, jako jednostavan, devojčica kojoj roditelji u vreme inflacije konačno kupuju hula hop. Ta vas priča malo i nasmeje i rastuži, zamislite se i razgalite se. Ali je činjenica da se junakinja priče kasnijih godina kao već odrasla osoba seća i takve krize i takve nevolje s ljubavlju. A ako smem da dodam ovako i kao član žirija, ta nam je pripovetka delovala zaista, tako kažem, i stilski, najdoteranije i davala je tu neku vrstu energije koja je nama danas potrebna u ovom momentu kada se ljudi suočavaju takođe sa nekim novim iskušenjima i nekim novim nevoljama u to ime. Što se tiče književne kritike, Vladimir Vukomanović se bavi vrlo ozbiljno naučnim i stručnim radom, obzirom na prirodu njegovog posla, na naučna zvanja koje on ima i na oblasti njegovog interesovanja. On je pisac i poezije i književne kritike. U ovom slučaju on je posmatrao zbirku profesora Korunovića, koji je takođe mladi stručnjak. Danas je on na Filozofskom fakultetu profesor, a ovo je njegova pesnička zbirka koja je veoma zahtevna za tumačenje. Interpretacija Vladimira Vukomanovića Rastegorca, način izlaganja, obilje podataka, komentara i odlično razumevanje i objašnjavanje svih tih stilskih sredstava kojima se Korunović u svojim pesmama služi je ono što je žiri opredelilo da on dobije ovu našu nagradu. I zahvalni smo mu što je dao niz divnih, da kažem tako, pohvala, ali i sugestija da bi mi negovali i dalje ovu nagradu, mislim na književnu kritiku, zato što kaže da takvih nagrada u našoj zemlji nema. Znači, po tome smo mi opet negde u fokusu, jer je prestižna nagrada za književnost Milan Bogdanović i iza toga, eto, vidite, Andraj Gavrilović ovde kod nas. Zbog epidemioloških mera ovogodišnja dodela nagrade protekla je bez prisustva publike i promocije zbornika. Nekada smo u ovo doba mi već imali ono neko naše takmičenje u recitovanju, imali veče poezije i muzike, uvek smo vezivali neki naš događaj za 23. april. Ove godine, s obzirom da ništa toga ne možemo da održimo onako kako treba, sve radimo online, rešili smo da bar knjižnu nagradu dodelimo 23. aprila. I jako smo ponosni, pravda vam kažem, i na zbornik i na ono, i na ovogodišnje dobitnike i na kvalitet priča koje su ušle ove godine u zbornik radova i na naše dobitnike koji su jako mladi ljudi, jako obrazovani i nekako sve to ide u sve lepšem pravcu u odnosu na prethodne godine i nadamo se da ćemo naredne godine ponovo imati kao i nekada promociju zbornika, puno gostiju i da napravimo jedno divno veče koje našim gostima koji su i dobitnici nagrade, koji oni koji su ušli u zbornik uvek ostanu onako u nezaboravu. Na ovogodišnjem književnom konkursu prispeli su radovi 151 autora iz Srbije, regiona i dijaspore. Za zbornik su odabrana 24 rada koja se mogu čitati i preko interneta na portalu Andra Gavrilović.